Dobro veče. Koliko je ovoj naciji samo malo potrebno za osmeh na licu, za slavlje i za dobro raspoloženje i za euforiju koja nas, Boga mi, drži nedelju dana. Jedan sjajan sportski uspeh naših fudbalera, jedan sjajan sportski uspeh našeg Nišije kickboksera Stevana Živkovića, sjajni rezultati naših košarkašica i eto, radost i eto optimizma, ma znamo da se radujemo. Jeste da nas ubila ova tranzicija, teško vreme, ali još uvek i tekako ima života u nama južnjacima. Ovo je naše veče, pozdravljamo sve Nišlije, pozdravljamo sve one koji nas gledaju širom jugoistoka Srbije u 14 gradova. Ovo je naše, pa možemo da kažemo i Niško, ali bit će preciznije ako kažemo južnjačko veče. Večeras sa nama, malo drugačija muzika, naša prava narodnjačka, a imamo razloga da se i malo opustimo. Jest, vreme nije ono letnje, to je činjenica, ali svakako ima razloga da budemo zadovoljni i srećni zbog nekih viših, pa neka su to i sportski ciljevi. E sada, moji gosti, i te kako pričljivi, i te kako prepoznatljivi, i te kako znani, pa i popularni, i oštri na jeziku, i pravični, i prvo gosta, kako da najavim? Pa ovako, znam ga više od 20 godina. Nekada smo zajedno počinjali ovu novinarsku karijeru. Bio je par meseci iskusniji od mene, ali dovoljno iskusan da bi me uveo u neke prve novinarske korake. Naravno, odveo me odmah u kafanu posle prvog redakcijskog sastanka. Šalim se. U stvari, možda si ne šalim, ne mogu se setiti, 22-23 godine je prošlo. Bio je, mogli bi da kažemo, dečko koji obećava. Bio je u novinarstvu, ostao u novinarstvu, ali mu je nekako ta pisana reč uvek išla od ruke. Išle su mu još neke stvari od ruke, ali o tome će u emisiji ako želi da govori. I za, da kažemo, dugo je čekao svojih 5 minuta i dočekao svojih 5 minuta. Najpre Vukovi senke, bestseller. I nešto što se čitalo u Nišu i čitavoj Srbiji. Zatim, Suze Svetog Nikole. Još jedan dobar roman. I kažu, posle dva romana, teško da i treći može da bude dobar, ali Vetrovi zla su sada hit u Srbiji i on je prosto neuništiv, on je naš Nišlija, on je naš prijatelj i moj lično, moj kolega i prijatelj, Bane Janković, prvi gost. Bando, stari, izvoli prijatelju, ovo je tvoje mesto. Ona je oštra na jeziku. Ona je jedna od retkih intelektualki grada Niša koja govori ono što misli. Ona zna da, hajde kažemo, kaže neke reči i neke, hajde kažemo, stvari koje mogu da budu simpatične onome koje je na vlasti, ali već sutradan reće ponovno ono što misli, što njima nije drago. Ona jako dobro poznaje ovaj grad, poznaje ovu Srbiju, veliki borac za građanski i ljudska prava i predsednica Evropskog pokreta u Nišu, nama vrlo dobro znana i uvek, posle svakog nastupa, ostavi snažan i sjajan utisak. Njeno ime je Mila Vujić, pogodili ste, moja druga gošća. Zoli, Mila, ovo je tvoje. I ova gospoda ovde, i to su naši prijatelji. Iza njih su dva sjajna albuma, ali to sa albumima Nišlije mogu da znaju ili ne znaju. Iza njih je na stotine koncerata, iza njih je na stotine svirki, zabava. I gde su oni, gde su varošani, tu je prava varoška muzika, naša prava narodnjačka muzika, tu je dobro raspoloženje i možemo da budemo pritisnuti problemima, da nas problemi tako pritisnu da i pokleknemo, ali kad njih čujemo, uvek nam je malo bolje. Varošani, prijatelji Nišlija, prijatelji Niških televizija i moji lični, večeras samo za vas. Varošani imaju reč. Ti ni
nisi ti više. I što mi je najbolije, nikom na svijetu kao meni nije. Novembarske kiše, a ti ne pitaš kako mi je, jer ti nisi ti. Tako to oni rade, a temperatura u studiju se lagano diže, a tek ćemo da je podignemo do 40-50 stepeni i treba će malo osveženje. Master Fresh, vlažne maramice za osveženje, sponsor naše emisije, izvoli jednu maramicu, za Milu dve, a za Baneta jedna, naravno i za mene jedna. Master Fresh, nešto što je potpuno novo na našem tržištu i što bi trebalo da bude u svakom restoranu, na svakom mestu, onako na stolu. Kao na zapadu, je li tako, Mila? Tako. Kao u Evropi. Dobro večer, jedno, kako si? Dobro večer. Dobro, malo iscrpljeno, ali... U čega iscrpljeno? Od onog hrasta za koji se uporno boriš. Jest. Pa u principu mi smo se dogovorili da će taj hrast biti sačuvan sa predstavnicima vlade. Ovih dana vidimo da se izgleda i nismo dogovorili, to jest da ta obećanja i dogovori ne važe. Ono što je jako interesantno, sad se je pojavila gospođa ministarka koja bi da poseče taj hrast, čak i ponudila po današnjem pisanju štampe 150.000 dinara da se taj velelepni hrast... Može Srđan ti pravi društvo tu? Na kanabe, u Srđan naš? Može, Srđan, izvolite. Srđan, izvoli, prijatelje. Ukrasti se. Ukrasti se. I, dobro, Mila je došla u studiju onako, sva zadikana, onako, na elektrisani, i kaže, moramo da se borimo, Žiko, moramo o tom hrastu večeras da pričamo. Pa dobro, nisam baš imao namere tom temom da otvorimo emisiju, ali ako je vruća tema, ajmo da... Jer mi imamo ovde pogrešno poimanje svega. I evropskih integracije, evropskih standarda, i naših standarda... I Evropa ne znači odricanje od tradicije i nečega što je naše. Nikako, naprotiv, nikako. To je ono što pojedini pokušavaju da predstave kao
Evropu. I kao nećemo više rakiju da pečemo, odrećemo se mnogih stvari, pitanje da ćemo ajvar da spremamo. To su stvari o kojima ne smemo i ne bi trebalo da na takav način govorimo, bar ne bi trebalo ljudi koji izgovaraju javnu reč i ljudi koji se zalažu za uređenje i uvođenje sistema u ovu državu. Ono što je najbitnije, zaista, mi moramo da shvatimo da je taj hrast preživeo više od 6 vekova. Znači, on je sad neko ko je u 7. veku. I autoput nema prvenstvo prolaza tu. Pa ja ne znam, jel on u vreme Oktavijana taj koridor planiran, pa nije postojao hrast. Ne razumem o čemu se radi. Sad ispada da je najveći problem tog hrasta što je nestašan, pa iskače na koridor. I gde baš tu da raste? Da, gde je našo tu? Gde je našo mesto da raste? Krenuo, verovatno u poznoj starosti, da me sečari i da šeta tamo. I kažu, skače, kad god ne treba, on je negde na trasi tog puta. Sad, šalu na stranu, moramo da shvatimo jednu stvar, umjesto da čuvamo žir i seme tog hrasta kao nešto što je priroda odabrala kao najvitalnije, najizdržljivije, najbolje, mi želimo da ga posećemo i ono što je izazvalo, moram da kažem, više, sem tog očaja koje imaju u svom poimanju cijele te situacije predstavnici vlasti i smeh kod nas, zaštitnika prirode, čoveka, životinje, svega, jer ako kažete da ćete taj pelcar da nakalemite, to je isto kao da ste rekli napravit ćete novi narod, mislim, zaista. Kako nakalemit ćemo? Pa to je rekla ministarka da će pelcar da nakalemi, ne znam, verovatno na viseću vrbu da bi bila zadovoljna da joj se klanja konstantno, ne razumemo čemu radi. Znaš, ova lubenica raste na tikvi, pa nećemo da hrast da kalemimo na tikvi. Jeste, tako da je to poprilično, hajde da tako kažemo, blaga reč, neozbiljna situacija, ali ono što je vrlo opasno, vlada nam šalje jednu vrlo opasnu poruku, a to znači da ne poštuje dogovore i da je njoj dozvoljeno da laže. Znači, ako vlada zaista to uradi, ili ovo opet probni balon i prikrivanje nečeg drugog, onda zaista ne znam šta da radimo, a možda, Žiko, da se našalimo, to i baš nije za šalu, pošto ovu akcizu na struju odobravaju samo oni koji ne plaćaju struju. Mislim, tako smo procenili da oni podržavaju tu priču. To ćemo odoriti 12% okoljeno čekaju. Ja mislim da su oni rešili da taj hrast potpale da osvetle Srbiju. Zamisli tu tezu. Hrast da potpali Srbiju. Grešim, pa ne znam, nešto mi je čudno. Nema mi ništa, ni sa čim logike, ani principa, ani zdravog razuma, a baš toliko da se odričemo hrasta koji je u isto vreme, da podsjetimo, simbol državnosti. Pa ima onda 4-5 kubika drva. Pa ima malo više. Pa eto, to. Dobro. Možda će da prave klavir za čanka. Pa evo, ajde, i to je jedna od tema o kojoj bi mogli da govorimo. Da. Da govorimo u Nišu, danas se dosta govorilo u Nišu, ajde, kažem, iseljenju jednog odeljenja, jednog odseka elektroprivrede Srbije. Dobit će čanak zbog tog iseljenja klavira od hrasta. Dobit će klavir čovek, eto. Ajde vas pitam nešto, čime se mi otvori emisiju, vratit ćemo se na sve aktuelnosti, naravno, i na to gde je Niš sada, kakva mu se budućnost sprema, o tome se dosta govorilo danas u Nišu, kakva je njegova pozicija u Srbiji trenutno, to je jedna vruća tema u gradu, nešto kasnije, ali da krenemo od onog što je top tema u Srbiji, koliko, ajde, Milu ćemo ponovo, jesi gledala utakmicu? Naših Orlića. Da. Pa, mislim, nisam umnjao. Gledala nastup Stevana Živkovića u Hali Čajer? Gledala delimično, znači gledala sam reprizu, da priznam iskreno, nisam bila uživo, bila sam sprečena zbog obaveza, ali u principu ono što je jako dobra stvar i sjajna stvar i puno pozitivne energije, a to je da nam sport ponovo vraća tu vedrinu, osmeh na lice, iskre radosti, znači ta jedinstvena priča naših mladih fudbalera, ono što kažu igrali smo kao jedan, u stvari pokazuje kako i Niš treba da nastupa, a kad svi naučimo da budemo tim i da igramo kao jedan, onda verovatno nećemo pričati o problemima, nego o nekim dobrim stvarima. Koliko je samo unelo radosti? Evo ja ću da kažem moj bubanj. Moj bubanj priča o Andriji Živkoviću non stop, evo i toj Srki znak koji stanuje u komšiluku. Andriji, stalno gledamo, tu je trenutno u Nišu, na svakom koraku, sreo sam profesora Pekija, da, naše profesora fizičke kulture iz Kralja Petra, njegov profesor, pa mi je pričao kako je bio talenat za fudbal i u to vreme. Dakle, ceo grad bruji o Stevanu i Andriji Živkoviću, cela Srbija još uvijek u stalasara, danas sam na SOS-u gledao stručne komentare akcija naših fudbalera koje porede sa akcijama Barcelone.
E sad... Ali znate šta, Žiko, biti prvi u klikerima na svetu je mnogo. A ne biti prvi u fudbalu, ljudima. Posle svih stvari koje smo doživeli u fudbalu, posle svega što nam je priredio, ajde da kažemo, fudbalski savez i nekih od opština, mi zaista treba da se punog srca radujemo tome, jer momci su to zaslužili, treba da ih podržimo. Nama nedostaje radosti u Srbiji. U Srbijom je zavladao nihilizam, ono što je vrlo opasno. Mi moramo da naučimo da se radujemo lepim stvarima, da podržavamo dobre stvari, da slavimo dobre ljude i da slavimo sve ono što je plemenito. Bane, gleda fudbal, je li tako? Bane, znam da pratiš sport. Naravno, jes. Vrlo dobro. Jes. I kako si doživao sve to? Ima li te radosti? Evo, ja kažem, drži me već nedelju dana. Vrlo emotivno. S jedne strane... Da priznamo da smo plakali od sve. Ma dobro, baš. S jedne strane, znaš, srećan si, zadovoljan zbog toga. S druge strane, već mi u ovoj zemlji puštamo filmove šta će biti sa tim momcima za godinu, dve, tri. Evo, već još se nisu oni vratili sa Novog Zelanda, već planiraju kome će da ih prodaju i slične stvari. Jo, kako to? Kako je meni glupo zvučala izjava Terzića da se već raspituje? Sve se zasniva na tome, ništa to nije novo. I ti klinci, ne znam. Ali pusti ih nedelju dana da se radujemo, pa onda priče o prodaju i o tome šta će koliko... Radovat će se oni kad se prodaju. Mislim, budavno je bila izjava ovo što oko Rajkovića. Radovat će se oni kad odu u Barcelonu, Chelsea i slično. Logično, to je njihov put. A i to je i normalno. Pa je normalno. Šta je problem u tome što će da se... Treba biti pristojeno. A ne, znate šta, i taj, ne znam, taj Messi je Argentinac, pa je otišao u Španiju da igra fudbal. Neko je rekao, možda je trebalo da ga zadržimo u Argentini. Šta, kako bi mogli? Kažu, sve globalno selo, pa jeste! Ne, ali to je sudbina svih igrača koji potiču iz zemalja koje nisu... A s druge strane, bar ne kažeš, jeste, radujemo se, to traje, samo smo ponosni nekako i damo nam je neku volju za... Naravno, i onda smo tužni jer znamo da će se desiti isto ono što se dešava sa seniorskom reprezentacijom, o kojoj ne bih trošio reči. Ja se nadam da neće tako da bude. Kako kaže premijer, ne bih da komentarišem saopštenja Toleta, Karadžića, mislim. I mi da komentarišemo premijera. Nećemo premijera. Tako da, svako ide za svojom srećom. Što kaže, svako je kovač svoje sreće, ali ne dobije svako dobar čekić i ne ume svako da ga koristi. Oni su dovoljno pametni i mislim da će umeti da iskoriste to. Pa kako je moguće, hajde sad ponovo razmišljamo, kako je moguće to da jedna mlada omladinska reprezentacija onaka fudbal igra, da onako dišu, ajde kažem, kao jedno biće na terenu, fudbalski rečeno, a da se sve kasnije, kada postaju stari... Žiko, mladost. Mladost. Čisto srce, čista duša, puni entuzijazma. Mladost je lepa sama po sebi i dobra sama po sebi. Kako to može sada, ne može kasnije kada igra? Pa tako, kako starimo, izvini Mila, kako starimo, tako postajemo zlobni, pokvareni, drčni i... Ne znam nijakako bih nazvao te godine. Zašto takvi postoji? Ono je znam, verovatno, tako. Mila, što ti misliš? Zašto postoji? Da li je to ona tranzicija? Da li je to vreme? Da sagledamo život onako kako bi trebalo da ga sagledamo i po meni su to malo izgovori. Lakše je biti navršen. Postojemo kukavice, nemamo te hrabrosti koje smo imali kao kad smo bili mlađi. Jeste, zato što nekako, ajde što postojemo kukavice, nego pravimo izgovore pred samima sobom u smislu eto, sad ću biti namršten jer me to nervira ili ću uskratiti poverenje jer me je pet njih pre toga. Izradilo, zaboravljamo jednu stvar, da je svaka osoba priča za sebe, svako biće je jedinstveno biće i da ta vrsta taloga koju skupimo s godinama treba da se čisti redovno, znači ne treba da se ostavlja. A i Srbi smo, majke. Kao cash memory iz mobilnog telefona. Kao sve, kao kuća, kao cash memory. E, dobro, Srle, Andrej Žuković je naš komšnik. Prvo kad smo razgovarali, pre neki dan, naravno i mi smo krenuli od naše komšije, onako svi ponosni jer je naš bubanjac, a onda smo razgovarali šta ima novo na bubnju, pričali o caru Konstantinu, pa jeste Milo onako, da pitam te, naravno znam da si fudbalski fan i da fudbal pratiš i da voliš i da živimo svi za fudbal nekako. Naravno, ja, ali najiskrenije, evo, prvo da čestitam našoj reprezentaciji, malo tim momcima, deci u stvari, ja imam, stari je sin od Andreja Živkovića, tako da samo mogu da im skinem kapu i da kažem, čim uđe velika lova u igri, čim se odu u inostranstvo, više nije to to. Isto će on, ista ta ekipa za 4 godine neće moći postigne nešto, Bog zna šta.
Je to zavisi od FIFA, zavisi od svega, još milion stvari. Pa ako je bila afera u FIFA koja se meri milionima dolara oko glasanja, ako ima toliko frke u našem fudbalskom savezu, a nikomu ništa definitivno ne može, šta da očekujemo dalje? Ja ipak mislim da ti momci, ti fudbaleri nisu krivi, da generalno, e sad, malo je otrcana ta fraza, riba smrdi od glave, ali definitivno, apsolutno, jedne sistemske reforme, ali reforme sistemske, ne sjaši Kurta da uzjaše Murta i itd. Recimo, imali smo primjer da su Hrvati činili okusnice, one čileanske, kako je bilo, one, isto tako se rekli. I treći su bili. I bili su treći kasni. Naravno, uz pomoć sreće i svega što im se, mogu da kažem, čak i nije sreće, oni su tukli Brazil. I Nemačku i Holandiju. Da. Nije... To ono, u Francuskoj. Da. Hrvatska je tada morala da bude treća. To već ne znam. Jer je tek proglasila nezavisnost i jednostavno, da bi se čulo za nju, morala je da bude treća. Bile su tu i neke politike u igri. Poštem političke... Bile su tu neke politike, ali sve jedno dobro su igrali. Realno. Sjajno su igrali, to stoji. Realno. Kriješ da kažem strane, čovjek piše trilere. Čovjek piše trilere. Pa šta ti misliš da bi mogo da piše da ne smati? Ne, sve jedno, bez obzira, igrali su stvarno dobro. Igrali su dobro. To je generacija Šukerova. Zrki, nastavi priču, jeste Milo, jeste onako, drago čoveku. Pa bilo vam je čak ovako, ja mislim, Žiku i meni, tebi, ti smo odavno na Pertu, pošto smo komši. Ma jasno, jer je ovo emisija gde sa prijateljima smo isključivo na ti. I kao bubenjci, je li tako? Lokalno, bubenjci. Lokalno, ovako, još naš momak od tuda iz Sokačita. Posle Pixija je to neko... Evo, znaš što je interesantno, reke moj komši kaže, tu je, eno parkirana kola ispred, tu je. Znaš, ono, baš lepo to zvuči. Koliko je samo života, ti napraviš namensku šetnju do njegove kuće, vidiš automobile parkirane i pretpostaviš da je tu s namerom da ga uživo vidiš. Možda ga nisi primećivo, možda ga pamtiš kao klinca, ali ti je milo da prođeš, da vidiš isto klinci iz kraja, ono. Šetaju se tu pored Sloginog, odnosno igralište cara Konstantina, ne bi li videli za kafančeta, da li je tu da ga vide. Ja mislim da je njihova sreća bila baš u tome što im niko nije pridavao suviše važnosti i nisu bili na meti ovih znatiželjnika. Te posle Mađarske se probudismo. Nisam ni znao da igraju. Zaista, ja mislim da je to bila neviđena sreća, nažalost, kad tako moramo da kažemo u Srbiji, jer niko njih nije polagao neke velike nade, ostavljen im je prostor da oni naprave i svoju taktiku i da objedine energiju i da naprave onako što ja kažem, jedan tim sa jednim srcem i to je dobra stvar. To je u stvari poruka političarima da prestanu da se petljaju u sport. Srđan ustaje, što znači uskoro je jedan muzički break, onako nešto. I mislim da je to suština. Sport je izgubio na svojoj lepoti i na svom uspehu upravo uplivom ljudi koji nisu iz sporta, koji su iz politike i koji ne razumeju sport. Jer svako ko nije bio u sportu i ko nije trenirao ne može suštinski da ga razume, može da ga posmatra i da ga voli, ali ne da razume tu vrstu adrenalina, tu vrstu srčanosti, borbe, želje za pobedom, taj neki fair play i... Slomim u noge. Evo, pazi, Bane, potpuno smo pravo kad kažemo, tek posle Mađarske, ono, 1-0 gubimo, 97. minut 1-1, u produžecima bez igrača dobijamo... Tek smo se tada trgli i kažemo, ej, ovi klinci nisu loši. Tek je nacija od tog momenta počela da prati. Evo, vrlo malo se pričao o ovim Amerikama, ali... Posle, u Baku, gde osvojamo neke grdne medalje. Mi smo toliko medalja skupili da je to stvarno samo za bravo. Ja sam to promašio u najavi, da kažem. Veliki uspeh, da. To su Evropske olimpijske igre, praktično, tako? Da. Evropski šampionat. Pokazali smo se kao sjajni, malo držav. Ej, svuda gde bez euforije odemo, napravimo neki rezultat. Ovo, pričamo... Mi jedino u našoj zemlji ništa ne možemo da napravimo. To je čudo jedno. Zada ljudi mora da odu odavde da bi napravili nešto. Tu je problem, zato ja pričam o hrastu. Ljudi koji ne razumiju šta je hrast. Hrast je simbol svega što je uspešno. Najbolje, znači... Ono dolema zubu vremena. E sad šta se događa? Sad imamo onu filozofiju... Da, imam utisak da taj hrast njih toliko žulja da bi da mu zatru seme. Znate, a to je po inerciji već počelo se dešava sa ljudima. Taj hrast pamti Nemanjiće praktično. Ej, Nemanjiće. Eto, ajde da pravimo teorije zavere i da pričamo o ubijanju i sečenju tog hrasta. Da li deo svoje istorije sečem? Ja se pre neki dan iznenadio kad sam našao na travnjaku onaj žir
i video taj hrast, već pustio izdanak je do 2-3 sata. Yes. Čudo. Bio je tu na vetrometini, bukvalno ogoljen, ali on hrast je se simbol, bori. Muški on... simbol ovog naroda u paganizmu, yes, ono što sam ja pisao. Hrast je muški simbol, lipa je ženski simbol. Hrast, zašto uzimamo hrast za badnjak, zašto uzimamo hrast za zapis i te stvari. Znači, hrast i tekako ima simboličku lipa vrednost. Ženski simbol. Veliku, da. Lipa. Lipa lepše miriše od hrasta. Hrast ti ne miriše, ali ne vidim. Šta slušamo drugo? Prolazi. Prolazi. Ajmo, Varošani imaju reč. Idemo, 3, 4, sad! Prolazi, ovaj život kao reka i na kraju šta te čeka dolazi. Dolazi, ovo noći moja tuga, evo idem neka druga dolazi. Dolazi, ova životka veka, i na kraju šta te čeka, dolazi. Dolazi, ovo noći moja tuga, evo idem neka druga dolazi. A ja samo noću dade, ne bih dao zove još da svade. Šta je život par koraka, malo tuge i meraka. A ja živeo bih samo noću dade, ne bih dao zove još da svade. Šta je život par koraka, malo tuge i meraka. Malo brate, malo, malo, mnogo žena pored mene, mnogo vina mi kroz mene prolazi. Dolazi, ovo ljeto novi ljudi, svaka ljubav nadu budi dolazi. Prolazi, mnogo žena pored mene, mnogo vina mi kroz mene prolazi. Dolazi, ovo ljeto novi ljudi, svaka ljubav nadu budi dolazi. A ja neću više da tugujem, neću, neću više da bolujem, neću. I ja ne volim Bećana, i ne žena ni kafana, ej. A ja neću više da tugujem, neću, neću više da bolujem, neću. Ne mi treba Stojana, vina, žena i kafana, šta će meni više od toga. Ne mi treba Stojana, vina, žena i kafana, šta će meni više od toga. Bravo! Hvala. Oh! Nema ništa bez narodnjaka u kafani i može se u Evropu mila i sa našom narodnom i onom muzikom koja je deo nas. Apsolutno, drugo... Isto tu da pravimo neke... Često mi tu pravimo paralele, naši ljudi ne vole Gorana Bregovića, ja sam bila prisutna više puta i u Parizu i u Milanu, znači obožavaju ga, to je ta varijanta i to je ono što mi ne možemo da razumemo, znači treba da ponudimo ono što je naše, neki to i miks. Nek je to i možda neki prete. Vane, ti je jednu epizodu o njemu da ispričam. Ali, apsolutno. Ali, aj sad vraćamo se ponovno na taj događaj. Meni je bilo prosto, ti si bila na koncertu, bio sam i ja, i bio si jedan koncert, i bila svirka, i bilo opštenarodno veselje. Međutim, kad sam došao kući, kad sam pročitao na društvenim mrežama šta piše, ja se pitam, Božiko, da si, na čemu si bio kad to isto, gde si bio kad ti to nisi vidio? Dakle,
Naravno, negativna energija neka i ono što, kako ti reče, što se taloži, što treba da čistimo, se suviše nataložilo. Jeste, i onda se to emituje i kad treba i kad ne treba i prema ljudima, prema kojima treba i prema kojima ne treba, najviše šteti nama samima, to je ono što ljudi treba da nauče. Znači, što ja kažem, nisam ja nasmejana, vedra i dobra zato što... imaš sve što želiš i kažeš kako hoćeš. To je sebičan poriv. Jer tako negujem tu negativnu energiju koja me štiti od svega. Zamislite kad bi ja krenula sad da taložim sve te negativnosti i sad da tražim svakome mane. Pa moram prvo po sebi da prokopam, jel tako, da pronađem sopstvene mane da bi imala prava da gledam bilo kome drugome mane. Ti je jednu dosadnu rečenicu koju stalno ponavljam, nije moja, čuo sam i od prijatelja, koji kaže nije fora Žiku da traješ mane u drugim ljudima, ajde vidi šta je dobro, pa to dobro neka tebe veseli da se družiš sa njim. Bane je vidovi čovek, bila je to 95. 6. godina. Nisam kuglu mogao da ponesem. I Ceca držala koncert u Nišu, ali tad nije bila tako velika zvezda, u stvari jeste zvezda u usponu. Bila je, bila je. Ceca je uvek bila velika. Bila je, jeste. I sada on se prijavljuje kao čovek koji prati inače kulturu i sa kulturnom dešavanjem, kaže ja ću Cecu. Gospođa Čorbić ga pita, Jankoviću, si siguran ti da želiš da ispratiš Cecu Kaličajeva? Ja kažem, želim da nju ispratim i jedan intervju sa njom da radim, jer ona prevazilazi jednu turbo folk zvezdu, ona prevazilazi sve to. I Bane napravi, čovek ode na koncert, ja kažem, pa dobro, u to vreme, ajde ta muzika, ej, bili smo mlađi i nekako, i nije bio možda toliko popularna i u narodu, ba da jeste. Ja ne znam gde si bio, ali je bio koncert na Letnjoj pozornici, a on kaže, Bane, u to vreme, Žiko, vidjet ćeš za 5-6 godina, Ceca će biti prava estradna zvezda, poput Zdravka Čolića, Bijelog dugmeta, ne znam, svih tih bendova. Kako reče Bane, tako i bi, čovek iz kulturne redakcije napravi priču o... Znaš što, ja sam iza tebe... I to je bilo dobro, moderno... Ja sam iza tebe, kada si se pojavio u redakciji, rekao sam, ovaj dečko će biti sjajan. A to ćemo pričati. I to je, to si desilo. Kako je Bane uradio, kaže, slušaj prijatelju, mi se upoznamo, ja ću ti budemo ponoći. Za početak, ajmo preko puta u Peružderu na pivo. Dobro, nećemo. Ajmo na pivo, pa ćemo tamo sad da govorimo. Lepo je bilo. Srle, malo pre sam u najavi rekao, ajde da ostavimo i albume i vaš autorski rad, da govorimo o koncertima, i njih je bilo na desetine, na stotine, da govorimo o živim svirkama, ta brojka se meri na hiljade, ne samo u Nišu, u čitavoj Srbiji. Popularni ste u ovom delu Balkana i jednostavno nije bilo lako graditi put 20 i više godina. I ti i tvoji drugari najbolje znate kako i oni koji ovako na televiziji pričaju o narodnjacima i tekako znaju da ustanu sa mesta i da se vesele. To je otprilike kao na zabavi jedna moja koleginica. Ko u Srbiji ne voli kafane? E, ali postoji jedna anegdota, naravno ne želim da imenujem, koja se strašno pobunila kad sam ja na Niškoj televiziji pustio jednu narodnjačku stvar, do dušu uz veliku podršku mojih kolega iz režije i saradnika, i onda je bila frka što sam to pustio, ali 10 dana posle toga na zabavi je bilo veselje uz tu istu ili neku možešću stvar. Dakle, ajmo da budemo svoji, onakvi kakvi jesmo. Srle to dobro zna, je li tako? Tako, pa mi smo se uvijek tudili da budemo... Da ne budemo dvolični. Ne, nikada nismo to bili, siramo... Mislim, mi ljudi koji... I generacijski neku muziku koju pripadamo... Najiskrenije, mi smo slušali Indeks i Bijelo dugme, odrasli na tome... Sad... Pa prva obrada vaša bila je 100 na 3 noge od Atomskog skloništa. Pa i jedna obrada, da, radili smo par nekih obrada, to je još 96. godine, tako. I nismo imali komplekse ni za vreme ratova, ni sasvim slobodno da... Ma jeste svirali sa Cecom? Ja jesam. Ja sam imao to zadovoljstvo da pratim 2 godine, kao gitarista. I kako, profesionalno, realno? Pa realno, kao što i mene prate moji drugari isto. Mislim, doduše to nije bio neki bend. To je bio tada Narodni orkestar Dragana Stefanovića. E, pa to. Prve harmonike Jugoslavije, ja sam sticajem okolnosti bio tu i tako. Pratili smo po Makedoniji, Južna Srbija i Makedonija. Nažalost, u Beograd nismo. Sa mnogim muzičarima si svirao, ali interesuje me ona situacija iz kafana danas i pre 10 ili 15 godina. Ima razlike ili nema razlike? Ima. Pričaj malo o tome, svirate stalno. Bitna razlika je da je sad kafana svela na vikend. Vikend. Nažalost, nije to odraz zapošljenosti omladine ili ljudi, nego to je više neki trend. Kafana neka funkcionisala
šest dana, sedam dana u nedelji. I sa muzikom i pa, bez... Kretalo od četvrtka, četvrtak, petak, subota, nedelji. Imali smo ajde, četiri najmanj, dana. Najmanje, četiri tako. Dana kafanske. Loša je finansijska situacija. Najmanje, pa kako da ne? Svega. Pa, pamtim i loše finansijske situacije, 90. Godina, nije to u pitanju. Ej, sa Ivom smo malo prepričali isto o tom optimizmu. I Iva, ne mikrofon i zvučenje, Iva kaže, ej, Žiko, ali preživjeli smo ono grozno vreme izolacije, preživjeli smo vreme rata, preživjeli smo vreme beznađa, pa je bilo nekog optimizma, sada teško živimo i radimo za takve pare kakve radimo, ali živimo i ponovo imamo neke volje, neke male stvari, porodica, njegova ćer koja ga je strašno srećila, čini nas srećni. Mi uvek moramo u nekim malim stvarima da nalazimo neku volju za životom. Potrošila nas je Srbija, to je problem. Potrošila da, nas je potrošila Srbija. Rekao ja, Mila Srbija. Ima. Potrošila nas je to traženje smisla u malim stvarima. Mm. Što ne tražimo smislu u velikim stvarima? A ko će da donesete velike stvari? Da držimo u takvoj zemlji gde moramo da možemo li te neke stvari da... Da tražimo smisla u malim stvarima i da tražimo radost u malim stvarima. Pa šta preostaje obično mane čoveku koji... Da se hvataju za pozitivno stvar. I onda između nade i nerealnih očekivanja male stvari. Ali, sviđa mi se to, kaže, ajde tražimo smisla u velikim stvarima. Ja sam to u Francuskoj i tamo ljudi traže smisla u velikim stvarima. Ne tražu malim stvarima. Evo Grčka primjer. Mi nesrećnici koji smo otišli u Francusku smo tražili smisla u malim stvarima tamo gledajući mirišući onako kao... Kazili, zepro, šetamo, mi smo srećni, veliki grad, da je sama došlo det iz provincije u veliki grad. Naš i oni imaju neku budućnost, imaju neki smisao. Mi nemamo smisao jer nas zatiru. Ko nas zatire, sami smo zatiram. Niko nama nije kriv. Kako ti zvuči ono da Mađarska diže kineski zid na našoj granici zbog migranata? Veliki svetski problem. Veliki svetski problem i problem Evrope. Nije to uopšte njihov problem, to je naš problem. Što je to problem onih u Singapuru i onih u Belgiji? Ma kakva crna Evropa? Stvar je u tome što smo mi to dozvolili. Mi onda treba da napravimo zid na makedonskoj granici kod Prohora Pčinjskog. Ali mi ne možemo. To je blago ludilo desničarsko koje iskoči uvek tako u neko nedoba ili nevreme. To je ludilo koje je neko dao za ono sve. To sam ministra inostranih poslova Grčke koja upravo govori o desnici. Šta to može da proizvede? Još... E sad moja šta desnica, sad ulazimo u preozbiljne teme. Pa dobro, ali se osnovno, politika je deo našeg života. Nažalost i prevelik deo. I prevelik deo našeg života. I ne možemo prosto da pobegnemo i od tog zida. Ta politika nas je dovela do traženja smisla u malim stvarima. Da. Jer velike nam nisu dozvoljene. Ali da budemo precizni, to čak i nije politika, to je politikanstvo. A ovo, kod nas? Da, to je... Ne, ja ne pričam o toj, pričam o ovoj, pričam o Evropi, a ovo nama, Evropa ima jednu istoriju. O ministarki sa motornom testerom, kao teksaški masakr motornom testerom. Meni je tuga, priča se o imigrantima u negativnom kontekstu, ali dovoljno da vidimo one slike, to je tuga neviđena. Jeste, ali zašto ne... Meni to nije tuga, izvini. Meni je tuga kad vidim onog dedu koji treba da uživa u svojoj penziji, da brčka po kontejneru. I meni će neko da ubedi da je on došao pešici iz Afganistana. Kako da nije? Došao pešici iz Afganistana. Iz Somalije došao pešici. Preko Sudana itd. Ma kako da ne? Puni su para. Evo moj prijatelj drži hostel u Beogradu. Dakle, kaže, fenomenalno plaćaju, na vreme plaćaju, puni su para. Dakle, Bane Janković, poznati pisac, stani, imam pitanje za tebe. Bane, poznati pisac thriller romana, kaže da se ovo što se dešava je deo velike globalne planetarne strategije. Ma ne kažem da ćemo to i da vidimo. Šalim se, ali... O čemu se radi, ali ne mislim da će išto dobro. Ali misliš da iza svega stoji neko mnogo veliki koji kešira? Mislim da stoji neki drugi plan. Neki drugi plan, okupacija Evrope. Zato što milion Sirijaca ide ka Berlinu. Neće se oni zadržati u Srbiji, šta će oni ovde? Pa, šta stvarno? Idu oni tamo gde je bolje. Jeste, nismo mi interesantni. Šta će oni, će da se bave poljoprivredom? Meni onako ne zvuči prijatno, evo, pitaću mi Srđana, kada kaže neko podići će zid na toj granici. Zvuči onako surovo, podsjeća na vreme hladnog rata. To su ljudi koji non stop prave ograde, ograde u svojim glavama, to je ono što smo malo pre rekli, riba uvijek smrdi od glave, nažalost, imamo i u Evropi par vrlo interesantnih političara koji, ajde tako kažemo, imaju neku vrstu uticaja,
a vidimo da to niti je dobro, niti donosi nešto dobro. S druge strane, sad prelazimo na neka geopolitička pitanja, ali ja zaista ne vidim, prvo ne mislim da to je Orban, ako se ne varam. On je Orban, da. On ima određeni stav, da ne kažem, jedna specifična karakterna figura koja je jasna. I ne bih ja toliko da se brinem o tome, niti da nešto sad dižemo neku paniku oko tog zida na mađarskoj granici, ja mislim da do njega neće doći, ali pokušaja i suludih ideja... Mislim su to da probni kažem, baloni. Da, probni balona, da, toga imamo previše. Dobro, i obo spašnosti prema Srbiji i Orbanovo gledanje još, nije ni loša. Još jedna stvar, desnica Evrope i desnica jugoistočne Evrope je poprilično različita. Desnica u Irskoj nije isto što i desnica na Balkanu. Znači, to moramo da razumemo, to čak ni evropski političari ne razumeju kad im kažete pa to nije ta desnica kojoj vi pripadate, ali s druge strane, ovde ništa, bar kod nas više nije toliko ozbiljno, vi vidite da se više ne zna ni šta je levica, ni šta je desnica, ni šta je centar, nema, to ne postoji, sve je izmikseno. Ako ništa drugo, premijer je uspeo da objedini čitavu bolumentu opozicije, pa se ne zna ko se više utrkuje da mu se dodvori. Sad žene to malo teže razumeju, ali muškarci su opčinjeni premijerom, to je zaključak ženske populacije Srbije. Nama nije baš jasno čime, ali verovatno tu nešto postoji. A s druge strane, ono što je najbitnija stvar, mi sad ne znaš da si Mila htela da kaješ. Ne, ostala sam pristojna. Samo te posmatram i pitam se dokle. Dokle, dokle. Ostala sam pristojna, ja samo znam... Ali to je političko umeće. To nije sporno. I stvar kućne kulture. Ne, to je demagogija. Dobro. Ja idem da sviram. Ne, vrati se, sedi tu. Ne mora da je odatak. Ne, ali zaista moramo da, žalu na stranu, znači mi moramo našu vladu da nateramo da drži obećanja. Naša vlada ne drži obećanja i to je evidentno. Od trenutka izbora, kada je obećala da neće biti partijskog zapošljavanja, ali tako i dobila tu ogromnu podršku. Kako nema dana, nema dana da mi na Facebook profil ne stigne neka molba, Žiko, ti poznaješ ljude, ti to. Da. Jedna zaista interesantna situacija. Gledajte jednu interesantnu stvar. Da je postojao Facebook i Twitter u vreme Miloševića, on nikad ne bi pao. Nikad. Nikad ljudi ne bi izašli na ulice. Sad smo svi Facebook revolucionari. To je tačno. I svi su Twitter revolucionari. I mi pljujemo po vladi, ali niko neće da izađe na ulicu. Da. Da je tada postojao Facebook 90-ih, i drugo, još jedna stvar. Jer bi niko ne bi izašao. Da, nije poenta da pljujemo, poenta je da argumentima nastupamo, znači da poštujemo neke procedure, da pišemo zahteve, da to kad se pokrene, svi nastupamo zajedno. Dobro, o građanskoj inicijativi ćemo nešto kasnije, ja mislim da je vreme malo da obavimo oveče nekom novom pesmom, a posle toga ćemo, vratit ćemo se naravno i na ove teme, na građanskoj inicijativi, na grad i nevrema, ali imamo nešto da pričamo o drugim stvarima. Ajde, politika je deo života i morali smo i na tu temu, svakako, i to su neke aktuelnosti, a boga mi... Da, pričat ćemo i avionima iz Niša. Danas smo poleteli. Postali smo deo svetske vazdušne, na svetskoj mapi vazdušnih luka se nalazimo. Treća pesma koja ove noći slušamo od našeg prijatelja Varošana. Ono, 1, 2, 3 i krećemo. Šta je to, Srđene? Balkanski hit je, možda. Balkanski hit. Nijetska. Čekam da mi svane, da vidim tvoj dragi lik. Na sve ove dane, tešim ja rane, a bolam više samo di. Njelo si rekla, nisi porekla, da sam za tebe jedin. Mene si zvala, a srce dala, drugome da ga isprosi. Ko mi rekao, šla se vese, pa mi jaskamo.
za ove noći, čekam da ćeš doći, doći u život moj. Ja sve ove noći živim u samoći, a mogu biti samo tvoj. Jel si rekla, nisi porekla, da sam za tebe jedini. Mene si zvala, a srce dala, dobro laga i snosi. Ko bi neko šla se dese, pa mi jacka postoje se. Ne mogu tebi doći, ne mogu ulicom te to. Ko bi neko šla se dese, pa mi jacka postoje se. Iskoristio sam priliku malo sa Milom da popričamo o narodnjacima, o toj narodnoj muzici. Kaže, jeste ova pesma zahvaljujući nekim političarima postala nekim Dačić je nju promovisao, da pričamo otvoreno. Da, i Boga mi primila se, i lepo je rekao Srđan, ne samo pesma popularna u Srbiji, već na čitavom Balkanu. Yes. Definitivno. Yes, yes. Čak i u Bugarskoj se peva. Nije Srle, to, ti to problem, znaš. Ja mislim da... Ali jeste, jeste. Kod nas nešto drugo problem, ne možemo mi... Ja se šalim da sam svaštara, zaista volim svašta da slušam, zavisno od toga kako se osjećam, znači do trenutka gde se nalazi. Od klasike do narodnjaka. Znači, mi moramo da razumemo jednu stvar. Meni je najsmešnije kad krenu da kritikuju, pa kažu, znaš, sluša narodnjake, a onda okače neku country verziju. Od ponoći slušamo. Od ponoći Gasa Rozes, od ponoći Cecu. Da, u tom fazonu. Mislim da je to licemerno. Ili okači country, ili tako neki. Ajde da budemo malo bezobrazni, jeste da se nešto nas ovih to dana... To ti, ja nisam bezobrazno. To ti možeš da budeš koliko hoćeš. Ja sam jedini ozbiljan ovde. Da, ozbiljan. Moram samo da završim. Jeste nas ovih dana diskreditovala, da tako kažemo, samo sebe, ali je NASA izbacila jedan podatak da inteligentni ljudi slušaju različitu vrstu muzike, tako da argument ovima koji su isključivi po pitanju muzike je dovoljan i više nego dovoljan. Sjajno. Bane, kaže, bio si dečko koji obećava, još ono vreme dok smo se družili u redakciji ispunio se obećanja, ma znalo se, bile pitanje trenutka kada će sve to da ispunio. I ti si takođe vidovit. A jest, sad se ja malo vidovit. Bukovi senke, sjajan početak. Kažu, Bane, nikad ne može da ponovi takav triler, takav roman koji se, ajde kaže, tiče svih nas, nekih stvari koje poznemo, jedan sjajan triler u kome su mesta i neke tačke geografske oko Niša. Došli su suze Svetog Nikole, još veći uspeh. E, sada promovišemo Vetrove zla. Nažalost, nemam običaj da zovem gosta kad ne pročitam njegov roman, nisam taj treći, ali bit će prilike da se u nekoj drugoj emisiji družimo i da komentarišemo i pričamo. Eto, sad si još pred jednim izazovom. Očekuješ uspeh da se ponovi sa prva dva? Svi mi nešto radimo jer očekujemo uspeh. Pa naravno. Ništa da radi da bi očekivao neuspeh. Naravno, je da piše. Znaš šta, ja stalno pričam da... Ma kako to eksplodiralo u tebi za 5 godina tri romana? Nije to eksplodiralo, pisao sam ja, ma ne, ja sam sa 16 godina objavio svoju prvu priču. Nije to eksplodiralo. Možda sam mogu i ranije da počnem sa tim pisanjem, ali ja sam zagovornik onoga da sve stvari dođu baš kad im je vreme. Pa zadovoljan sam. Naravno, očekujem uspeh. Šta je uspeh? Očekujem, ne znam. Očekuješ 10.000 prodatih knjiga? 15.000 prodatih knjiga, uspeh, da uzmemo toga. Puta 3, to je 60.000 ljudi pročitalo ovaj... Ma, šta, mnogo mi je važnije, mnogo mi je bitnije, bez ikakve skromnosti, lažne ili licemerstva, kad ljudi kažu, pročitao sam ti knjigu, sjajne, sviđa mi se, ili ne sviđa mi se. Ali, ta interakcija sa ljudima koji su pročitali knjigu mi je najbitnija, zbog toga i pišemo, da pišemo sami za sebe, mi bi pisali dnevnike, ne bi objavljivali. Da. Tako da sam zadovoljan sam. Ajde,
ne mogu da te pitam za fabulu, ali vetrovi zla, ajmo sad nešto o tome, šta i kako... Vetrovi zla uvek ovde duvaju. Sada bi trebalo da motivišeš neke ljude koji nas gledaju i koji su, ajde kažemo, ljubitelji pisane reči, da... Vreme Obrenović. Vreme Obrenović, jer su mi Obrenović uvek bili tako mnogo... Oni su voleli Niš. A Karađorđe si Nišku banju. Niš je Obrenovićevski grad. Tako je, i Soko banju. I ovaj, a Soko banju, knjaz Mihajlo je poslao Miloša da umre u Soko banju. Ozbiljno. Da. Lekar mu je preporučio. Kažu, Obrenović je voleli Niš, a Karađorđe si Nišku banju. Stvar je u tome da je... Ta dinastija meni mnogo fascinantna, oni su bili mecene, bili su pesnici, bili su ljubavnici, bili su slobodioci, sve lepe zgrade u Beogradu su napravljene u vreme Obrenovića, sva umetnička dela koja su donešena u Beograd su iz vremena Obrenovića. I ova zgrada u kojoj se nalazimo, napravljena u vreme Obrenovića, jedna izuzetna građevina koja je zaklonila, koja zaklanja toplana jug, inače ima fantastičan izgled. Niš je 903. posle Majskog prevrata pao. Jer su Karađorđevići znali da je Niš Obrenovićevski grad i ljudi su počeli masovno da se seli iz Niša, jer ovi Ništa, kao što nam sad oduzimaju jugoistok i te neke stvari, tako se isto dešavalo kad su došli Karađorđevići na vlast. Iz Niša se uzimalo, otimalo i ljudi su bežali praktično odavde, jer su Karađorđevići znali da ovde Obrenovići imaju i tekako veliko uporište. S druge strane, ironija, svega je da su ljudi koji su, vojnici koji su ubili Dragu Mašin i Aleksandra Obrenovića, krenuli iz Niša. Bili su odavde. To je tragedija. Ja sam u poslednjem Politikinom zabavniku čitao... Koliko treba da budeš zver da ta dva tela izbudeš, koliko on je... Pa ne, za 40-50 uboda, ona je i seča da sva... Ljudi, danas sam gledao reportažu i mogu to isto se pitamo. Koliko čovek može da bude zver da prebije nesrećnog Petra Bojevića, taj oslobodilac 45. godine, čoveka od 87 godina onako do smrti da pobije? Koji su to zverovi, koji su to ništaci, koji su to neljudi? Mislim na tragičnu sudbinu jednog srpskog vojskovođa. To su ti vetrovi. To je strašno. Danas sam gledao reportažu i uznemirio sam se. Uvijek se uznemirim kada gledam priču o Petru Bojeviću. U jednoj rečenici kažem da se ovdje vetrovi svađaju. Da. Balkan je mesto, uopšte Srbija, ceo Balkan je mesto. I dobro, baviš se Obrenovićem i dalje? Da, pišem nastavak Vetrova zla. Recimo, jako interesantna stvar je da u nastavku Mustafa Sabri Paša je bio u to vreme zapovednik Niša, imao je nekoliko harema je bilo u Nišu i sada moj junak u nastavku će rešavati ubistvo u haremu. Rešavati ubistvo u haremu? Sa prilično istorijskih. Činjenica, podataka... Da, pretpostavljam da i za svakog romana, bar nek se mi je pričao da je što jedno veliko... Ali što je tipo Obrenovića, što je meni najfascinantnije bilo, nisu bili oni sami, nego njihove žene. Žene, majke, ćerke, ljubavnice, to su žene koje su uvele Srbiju u Evropu. Ta Anka Pomodarka, kako se zvali Anka Obrenović, inače, rođena bratanica Miloša Obrenovića, to je kasnije, to je politički. Ona je rekla, ona je, što kažem, izula popke i otišla u Beč da kupi štiklice. Izuješ popke, odmah iz popke u štiklice. Otišla u štiklice i rekla, e, nosite vi vutarke, idem si ja po krinolinu. Ja ste mi maranu, ja mislim da još u selima, Obrenovići su doneli Evropu. Postoje marane koje se nose, ali skinuti maranu. Moramo mnogo više o tome da pričamo. Obrenovići su doneli Evropu u Srbiji. I ne samo to, nego moramo mnogo više da pričamo o našoj istoriji, Žiko. Mi u školama, očigledno, nismo učili sve što... Absolutno, jeste to stvar ostale kulture. Ako ste hteli da upravo to, da budete obrazovani u onom pravom smislu, znači da imate više interesovanja, morali ste sami da kopate i da nalazite literaturu i da čitate. To je možda najlepši deo pisanja, to je istraživanje. To jeste, istraživanje i uzme najveći deo pisanja, najviše vremena treba za istraživanje, ali s druge strane, moram sada da dotaknem, pošto je ovo divno što Bane radi, ja to zaista podržavam, podržavam u svakom smislu i u smislu ispravljanja tih nepravdi i tog ljudskog prava koje je uskraćeno mnogim ljudima tog perioda i da se dotaknem i rehabilitacije Draže Mihajlović koju osuđuju i zaista mi se kosa diže na glavi sa tom nekom anatemom koja se širi tim našim, moram da budem oštra, primitivnim poimanjem
celog slučaja nakon 70 godina, to su nedopustive stvari. Znači, ne možete vi selektivno da sprovodite pravdu u životu i ne možete selektivno da zastupate ljudska prava, što velika količina mojih prijatelja, i da ne kažem saradnika i poznanika, radi, i ne možete da potirete stručno mišljenje u samom procesu rehabilitacije. Znači, na samom procesu je radilo više eminentnih stručnjaka tokom 15 godina. Znači, ja mogu da govorim o nekim stvarima. Problem je što se ovde u Srbiji govori javno, bez odgovornosti. Šta se dogodilo? Ja sam imala veliki problem među svojim, ajde da ko kažem, virtualnim prijateljima, kada sam rekla bravo. Da ne kaže da su... Predsednica evropskog pokreta kaže bravo. Bravo. Znate zašto? To je jedna velika manipulacija Evropom. Savet Evrope, Srbija jedina nije ratifikovala povelju, znači, o komunističkim zločinima Saveta Evrope, a govorimo o Evropi. Znate šta je sad najiluzornija stvar? Što mislim da se sad jasno stvara slika i jasan uvid ko u suštini zastupa prave suštinske evropske integracije, a šta rade svi ovi što samo pominju Evropu. Znate, jer ako se bavimo standardima, standard je jedan i ne može biti ovakav ili onakav. Tako da je to mene poprilično razočaralo u smislu da ljudi se ponašaju poput navijača na utakmici, da niko ne stavi prst na čelo. Malo se nisu potukli u Beogradu ispred suda. Upravo to zaista je nedopustivo. Pa ne, dok god se odvajamo na partizane i na četnike. To će, ja mislim, 46 godina. Tako je bilo kad smo imali 20 godina, evo 46, bojim se da generacije iza i dalje ćemo se podvajamo. Jer taj hrast u kojem... No, Brenovićeve, Karađorđevićeve na partizane, na četnike. Taj hrast u kojem Mila priča je 600 godina star. Da. Mi ćemo još 600 godina da se trvimo između četnika, partizana, Karađorđevića. Dobro, možda idemo dalje, onako, usporenim korakom, ja verujem da ćemo napred. Morat ćemo da trčimo, jer ovaj usporen korak će nas uništiti, izumret ćemo. Nije bitno koliko napred brzo idemo, bitno je da ne bežimo. Da ne bežimo. Jeli, Srđan, znam da čitaš i voliš da čitaš. Volim. Koliko god mogu. Si čitao Banatove romane? Voliš trilere? Pošto smo Facebook prijatelji, ovako, ja sam neke detalje video, iskreno nisam. Da ne bude ono kao u vreme priješnje, kada kaže, nisam čitao roman, ali ga unapred osuđujem. I ja da ga ne hvalim. Imao sam ja abere od ovih nekih udruženja i slično. Ako se sećaš, mislim na 90. godine, kaže, nisam ga čitao, ali ga unapred osuđujem. To je tako komunistički govor. I, nažalost, takvi su najglasniji. To je bila priča sa nožem, Vuka Drašković, 87. godine. Nisam ga čitao, ali... Ja sam ga pročitala, nažalost, čim je izašao. I očekivala sam od Vuka mnogo više. Svi smo tada očekivali, on je bio jedina alternativa vlasti. A sad dođe smo u poziciju da nam je žao što smo bili u Ne sećam se čoveka, izvini. Stvarno se ne sećam čoveka. Kako, ajmo sad malo na leke priče, ne da skrećemo sa teme, naravno. Ajde avione, prepomenuo se avione. Danas polete taj vizar avion, kako je to lepa slika, ponovo. Meni je bilo tako, Milo, ja sam vodio program jutros i sve sad čekao da se čuje sletanje tog aviona. Ja sam se zaista radovao danas i radim se. Toliko toga smo uradili za taj niški aerodrom i onda zaista greh bi bio urađena i ta jedina i bankarski izvodljiva studija. Urađeno dosta toga, daj da jednom pokrenemo. Srle, planiraš aviono možda da letiš? Služi, evo ovako. Druže, ajmo. Nadam se da se svi sećaju. Ja sam 87. godine, pošto sticam okolnosti, mi je supruga, nije iz Srbije. 87. godine letao avionom iz Niša za Zagreb, iz Niša za Split. Govorimo o 1987. godini, tako da je vest u 2015. godini da je došao avion u Nišu. U vojsku sam avionom. Ovo nam sad dođe kao zakasnili pubertet. Sad sam zakasnili kao, jao, vidi avion. Vidi, letimo za Švedsku. Ti, ali to tako lepo zvuči. Letimo za Švedsku za 2000 dinara. Za ostali u razvoju. U stvari 1700, prva karta. Ja se sećam da su niški mangupi sednu i odu u Trst da popiju kafu i vrate se nazad. I kupe Levis.
Kupila Carreru. Carrera je bila popularna. Da? Onda je, super rifle su bile jedno vreme, pa je Carrera se pojavila, pa kad nekog vidiš sa super riflama... A onda je krenula Jurska. Onda se pojavio Vartex. Krenula. Jeli, a onda se pojavio Vartex sa Leriskama. O, na bulevaru braća Tasković, ali sada Zora Neđevića. Eto, viš kako su ta neka vremena bila. Jeli, živjeli smo za prave farmerice, za Carreru i za Levis. Pa živjeli smo. Zato što nismo imali ništa ovde, to je pojenta. A Šangajke? Lele Šangajke, kakve starke Šangajke prave? Šangajke pravi. Bele. U sport, preko puta Istre, tu najbolje. Kako je to kulto mesto bilo sport? Pa onda Slovenija sport. Sport ali, i lovac. Pošto ja nisam danas stigla da pratim ništa, kaži mi, molim te, jel su konačno krenuli da lete? Ali su krenuli da slete avion sa 170 putnika, poleteo sa 90 putnika. Već za dva dana kreće avion za Bazel. To je sjajno. Ljudi moji, da li je moguće da žive sportske karte? Karta od 1700 do 2400 dinara. Plaća se prtljak, plaća se grafit. To je kao povratno do Beograda. Pazi, neverovatna cena. Sada 1400 dinara košta karta za septembar mesec do Malmea. Sada, ako platimo za septembar, 1400 dinara. Možda zamislite. Zaista je sjajno. Zaista je sjajno. A dobro je stvar da su počeli da radi aranžmane, da u Malmeu 2-3 dana možeš super da se provedeš, odmah možeš hotel, 20-30 evra koliko košta. Imaš dobro što je lepo, onda odete onim železnicom do Amsterdama, Danske. Ne, nego je blizu 20 minuta. Što Sirijci ne idu tim avionom sad za Švedsku, nego ovaj... Evo ga, teorija zavere. Ajde ovi da ovi. E, ljudi, samo što je praktično pitanje. Pa čekaj, evo, 1415 evra da on ode u Malmö. Mali break, vreme za naše prijatelje, vreme za reklame, posle toga muzika, pa nastavljamo gde smo stali, zašto Sirijci ne idu vizarovim avionima za Švedsku, je li tako? Zato što teško carinu da prođu. Ajmo na reklame. Sve je u životu prolazno. I svi srećni nadi. Sad kada je nema, neka plaću ruže. Ko uveo više na jesenjoj gravi. Svirajte noćas samo za nju. Ja ću da pevam rundu jednim plaća. Svirajte noćas kao da je tu. Iako je samo mislima vraća. Prolaznik sam samo u tom svetu bio i grobojena pevao i pio. Nekad za trenutak srećan sam sam snio, a već i tu tugu u dnu srca krio. Svirajte noćas samo za nju. Svirajte noćas kao da je tu. Iako je samo mislima vraća. Svirajte noćas kao da je tu.
spomenu noćas našu ljubav brani i vraćam se tamo gde sam srećan bio. Kraj prepunih čaša i ranjenog srca, kad bi mogo ja bi sve boli svio. Svirajte noćas samo za nju, ja ću da pevam udujeni plaća. Svirajte noćas kao da je tu, iako je samo mislima naša. Svirajte noćas samo za ljubu, ja ću da pevam udujeni plaća. Svirajte noćas kao da je tu, iako je samo mislima vraća. Ah, to je bila, je tako, želja našeg gosta, Srkija, a nema bez tome pravog meraka. Koja je tvoja želja? Imam jednu želju. Ko ti ima, taj te nema. Ko ti, ah, kako da ne, to je odmah sledeća. Nego da vas nešto pitam, ovaj, stalno govorimo o evroatlantskim integracijama, govorimo o Evropi, ali ovaj, da posmetramo čitavu priču iz jednog drugog ugla. E sad ne znam da li je, neki moji drugari kaže, ej, Žiko, malo mi dosadilo više to kad dođu stranci pa ih stalno nešto pitamo, evo se sviđa Klopa, evo se sviđaju lepe žene, već to vrtite jednu ti istu priču. Okej, okay, i lepe prirode, ja sam imao juče zadovoljstvo i sreću i koristim na svakom mestu kada vidim stranca da, da mu svojim gestom poželim neku dobrodošlicu, da mu kažem, da prijatelju, ti si ovde dobrodošao, Srbija je lepa zemlja, očekuju te dobri ljudi, evo možemo i da vidimo, to su biciklisti iz Švedske, da, sa zastavom Švedske, ali jedna bila kineskinja ili sa dalekog istoka, druga je bil, gospodin je bio pretpostavljen Šveđanin, sreo sam ih, krenuli su za Jerusalim, ovaj, biciklom iz Švedske. I ovaj, poželao sam im dobrodošlicu, evo vidio ih ovde, onda ih sačekao. Dakle, stranaca ima. Ne verujem da su ti ljudi nešto mnogo lepo čuli o nama tamo u Švedskoj ili bilo gde, ali svi mora da radimo nekako da postanemo i na taj način deo Evrope, da, da pozdravimo te ljude, da im otvorimo srce. Pa i ova muzika, priča mi Stevan Živković, on je naš bokser, boksovao je sa, sa Špancem, i kaže, jao što mu se dopala ova naša narodna muzika. Jeste, pa zaista. E, dakle, imao neke vrednosti. Nije ono, da, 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 da... Nije problem... Nismo najgora deca. Mi imamo puno vrednosti. Da, mi imamo mnogo vrednosti. Mnogo vrednosti. Nije problem u strancima, problem je u nama. Mi to moramo prvo da shvatimo, da prihvatimo i da prestanemo sa nekim, da tako kažem, ružnim navikama ili ovo što smo malo pre rekli, da prestanemo da kritikujemo, kritike radi, da omalovažavamo sve što je vredno. I drugo, ja zaista ne mogu da razumem kad neko ko ništa u životu nije uradio kritikuje nekog ko traje i ko ima već uspeha i... Dakle mu prava za tako nešto? Ajde, to pa ja mislim da je to zaista stvar. Nema svoj integritet, nema iz sebe ništa, a ima prava, ima smelosti da kritikuje i da, da pljuje. Ajmo da krenemo ono, šta smo mi uradili? Da, da li imamo dovoljno kapaciteta? Da li imamo... Pa, koje to su odgovornosti? Ja mislim da upravo neznanje, ovaj, ta vrsta, neznanje je odličan potencijal za osionost, bez obrazluki na ispitanje. Čovek uloži u nešto, da, ovaj, 20, čita svoj životni, profesionalni vek, polože ljudi za, za, za muziku, 20 godina traju ovde i ostali su nišlije. Mnogo, mnogo publike, nema u Srbiji da, da kažeš ansambl Varošani, da ne znaju šta je, i sad će, ej, oni, stani bre, ali ko, ko, si ko, ko si ti da to ko kažeš? Si to da upravo kažeš? To, upravo to. I to je ono nedopustivo. Ja mislim da, ja sam čak postavila i status na svom Facebooku kad je meni deda kao malo i često govorio kad ja dođem pa se žalim na neku drugaricu ili druga iz komšiluka, on kaže, sine, molim te, nauči
i zapamti za sva vremena, govorići o drugome. Za pametnog čoveka ti govoriš o sebi, za budalu govoriš o drugome. Znači, toliko puta mi je to ponovio da ja mislim da se negde usadilo. Pametan i zaista, evo, zaista... Pitaću i Baneta, Bane je nedavno bio do Preizel, tako? E, pričat ćemo o tome gde smo mi u tim očima stranaca. Uopšte ih ne zanimamo. Ne zanimamo. 2% ih ne zanimamo. Mi mali smo ne zanimamo. Uopšte ih ne zanimamo. Ja sam doživio najveće razočarenje, moram da priznam. Ja sam u Rusiji doživio razočarenje, oni su srdačni, dobronamerni, sve to, ali koliko sam vidio, ljudi žive svoj život. Absolutno. Srbija, Jugoslavija znaju gde, ali Srbija uglavnom... Francuzi su jedna ljubaznost, oni će super, poštuju sve. I to, u Rusiji trutka, ekstra ljubaznosti. Ono trutka kad ti kaže revoir, on više neće da zna za taj bir ga ne zanimaš. Ljudi se bave sobom, bave se upravo svojom zemljom, vole svoju zemlju, mi ne volimo svoju zemlju. To je naš problem. Oni vole svoju zemlju. Ti Francuzu ne smeš da kažeš ništa protiv Francuske. Mi ne volimo sebe, jer da volimo sebe... Pa verovatno idemo te neke psihopatologije, nekog kompleksa niže vrednosti, šta je znači. Ponekad kada vidim smeće, kada vidim odnos prema nečemu što je javno, što je državno, što je zajedničko, ta bahatost, ne govorim o nekim krupnim stvarima, govorim o onim uobičajenim, komunalnim problemima. To je bez trumacija. Onda imam utisak da stvarno mrzimo to što je oko nas. Ako mi iz auta bacimo, a ja to često na bubnju viđam, iz auta bacimo istrošenu, ispražnjenu paklicu cigareta, ako bacimo smeće, pa mi ne volimo to sebe. Kako to neko može da uradi? To mi nije jasno. Dođemo u šumu i sečemo jednu drvu. Đubre u Parizu prave stranci. Ne prave ga Francuzi. Nema šansa. Evo tome se radi. Ja sam bio u Pekingu, i u Pekingu nema, oni puše nedormalno, što kažu kao Turci, ne, puše kao Kinezi. Kinezi puše to. Oni ne vade cigare. Ali ti, ja nisam video ovaj opušak na, u Pekingu na ulici. Nema ga. Evo više svi puška, gde ovi ljudi gase cigarete? Pa da, ali Bane, odemo na našu Nišavu, onda vidiš da su u deblu živog drveta naložili vatru i zatrpali ga đubretom. Ej, ste videli spomenik Vuku Karadžiću ovaj u Beogradu, kako je osvano? Ne. O, sramota živa, sramota, išaran grafitima i to ceo spomenik. Pa eto, živa sramota. Zbog toga, da, ali, u centru Beograda. Zbog toga mi ne možemo napred, zbog toga mi nećemo napred. Mislim grafitima. Naš ovaj, a Francuzi tu jako lepo, i oni znaju da uzmu novac. Da. Odvoji su nas na neku livodu. E, znate šta ovde je u 15. veku, ovaj vitez ubio onog viteza 10 evra. Da, da. Molim? Tamo je minimalno uložen 10 evra do 25 evra. Livada, utrina on. Svoje vremena je Vuk Drašković u Americi, iz onih vremena Vuk Drašković govori u Americi, svaka naša taraba u Srbiji ima bolju istoriju nego... Oni znaju da naučete neke gluposti. Ne samo to, oni su se razvili. S druge strane, oni strašno čuvaju. Pazite, u Parizu muzej čoveka ne radi već par godina, i svi se sad već pitamo šta će da naprave od tog muzeja. Znači, što je kod njih... I njihovi muzeji su puni. Čeka se reza kartu. Čeka se reza kartu. I to ne stranci, to Francuzi. Ja nisam ušla ponovo. Po ko zna koji put nisam uspela da uđem u muzej Salvadora Dalija i ovog... Ista situacija u Holandiji. Ne možeš da uđeš zato što trebaš čekaš 5 sati. Ja sam bio oduševljen Amsterdamom, nekao gradom poroka, što često jeste, postoji u crvenih fenjera i postoje kofi šopovi, ali definitivno grad muzeja i Rembrandta i Van Gogha i mnogo, mnogo kulturnih dešavanja, ali istovremeno i muzej piva. Što nije tako loše. 17 evra, popiješ 3 piva i gledaš, putuješ kroz vreme kako se pravilo pivo. Srle, i ti si putovo dosta, putao si i na Balkanu i ideš sutra na put, bit ćeš u čarobnim delnicama neko vreme. Biću u Trogiru, biću u Zagrebu i tako. Da, kakvi su utisci? Često si mi pričao i stalno govoriš, nije to tako crno kako se stiče utisak. I ja sam suverio, par puta sam boravio. Nije, čak meni je krivo iz jednog razloga što mi ne poštujemo toliko dovoljno svoje. Da. Recimo, evo, ne mogu da se nasvrnem na moj bubanj, da pogledam ili u širom gradu. Da lokalna vlast, naši političari, nisu u stanju da pokose travu između blokova. A o čemu onda da pričamo? O razvoju grada. Kad ti osnovne komunalne stvari ne možeš da rešiš. Ne znam da sam jasno što je žao svaki dan. I tu se svi učuta smo. Pa ja sam se da učuta. Da, ne, ne, šta da kažeš? Hajmo druga stvar. Šta ćemo da je u razvoju grada? Srđan i ja i on je
pešak, gledamo kako je kasarna Filip Kejć Fića, žandarmerijska kasarna, jedno arhitektonsko remek delo za nagražen. Kako je poslednjih 7-8 godina ovo je propalo? Ja to se sećam... Novi Niš, to... Preko puta Novog Niša. Inače je trebala da bude nova gradska kuća, pa se od toga odustalo. Evo sad imamo inicijativu da to bude muzej. Da sve kulturne institucije, to sam jutro od Jovana Ivanovića iz foruma čuo, da se i galerija i Narodni muzej i sve ono što je u depojima jednostavno izloži, a dovoljno prostora ima, iako... 10 godina se o tome priča. Kad si poslednji put bio da vidiš Ćelepu? 10 godina. Bio sam. Bio si đavo. Ove godine. Srđe, kad si bio zadnji put da vidiš Ćelepu? Pre jedno 10 godina. Nišlije ne idu to da... Kakav crni muzej? Ja bila pred... Slušaj, ti kažem da... Slažem se njim da nismo... Saglasan se tomu da nismo u ovom poslu u kojem jesmo i da... Ne, mi decu vodimo, ne znam gde, umesto da ih vodimo da vide tu Ćelekulu. To je tačno. Prave selfije sa onim lobanjama u Ćelekuli. A ne znaju šta se zapravo desilo. Znaš ti, onda u čemu ne? Tu se nisam složila ni sa Ozom kad je to pisao iz jednog prostog razloga. Ja to gledam sa turističkog aspekta. Znači, mi ne možemo da uvodimo dress code i ostale stvari ljudima ako želimo takav broj turista kao što ima Pariz ili ima Rim ili neko. Znači, mi moramo da se manemo svoje isključivosti u glavama i da te neke kritičnosti, da se razumemo u sve. Znači, ja nešto u što se ne razumem, ja o tome ne govorim, nego pitam i slušam. Ovde svi imamo potrebu da pametujemo, svako svakom krade ideje, svako nadograđuje tu priču i to je nešto što je jako ružno o nama. Ja često kažem u takvim situacijama, nama ne trebaju neprijatelji, mi smo sami najveći neprijatelji sami sebi. Znači, to sa zidom u Ćelekuli je bio problem, radili su to arhitekti, baš sam sa njima pričala, znači postavili su onaj stakleni zid koji je, nažalost, neka mikroklima koja se stvarala, pravila je problem. Nije problem da li će neko da dođe u kratkim pantalonama i da li će da napravi selfie. Znači, jeste Ćelekula jedinstvena, ali jedinstveni su i neki drugi objekti u svetu, pa tamo dolaze milioni... Ali ja se kladim da ta devojka ne zna kad je bio boj na čeglu. Idem ja, ajde malo da proširimo... Ali nije ona kriva što ne znam. Pa dobro, pazi, trebalo bi, trebalo bi, definitivno da se zna. Znaš šta, ti sve stvari koje znaš nisi naučila samo u školi, da? Ne, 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 znaš šta, Mila, mi slažemo sa Banetom, definitivno trebalo bi da znamo i kad je boj na čegru i da znamo i o caru Konstantinu, elementarne stvari koje si ne učila u školi. Kako da znamo kad to nismo imali, ja upravo to je malo pre, vraćamo se na ono, na rehabilitaciju i na ostale stvari. Nama su delovi, segmenti istorije brisani, zabranjivani za spoznaju. I sad mi, zašto zabranjivani, jer mislim da to nekome vrlo odgovara, sve dok se mi ovako delimo... Evo koja je teoretičar zavere. Evo, a sve što bila, reću ti, nije bio slučaj svuda. Srli, ja smo imali u školi... Slušaj me. Vi ste imali, vi bubanjci ste imali... Mi smo bubanjci imali istoričara Staneta. Istoričara Staneta. I nikako nam nije bilo jasno u ono vreme, ajde kažemo, to je bio 70. godina, ta kraj 70. Nije nam bilo jasno, on je insistirao na prvom i drugom srpskom ustanku, insistirao na prvom svetskom ratu. I ono malo u lekcijama toliko insistirao da smo mi morali, ono, bilo je istorije svih jugoslovenskih naroda, ali insistirao na onome što je naše. E tek kasnije smo shvatili zašto. Koliko je čovek daleko gledao. Znaš šta, naše su i te i tih sedem ofanziva u drugom svetskom ratu. A ili ona osma iseljenička. Ama upravo to. I to sve mora da znamo. I sve to stoji. I to je deo istorije. Znači, ne može sad jedna stvar da potire drugu, nego sva naša istorija mora da bude sačuvana. Takva kakva jeste. Sviđala se nekome ili se ne sviđala. Ali to je to. Sve ti, brate, da ono, kako rekao smo, da pevamo mi to, ko ti ima taj dilema? Tako je. Da si izboriš za reč, teško da možeš. I ne treba. Ja sam ti dao dve ti šanse, ali slabo koristi šanse. Dao sam ti za gleda, ali tu si najjači. Može malo muzike, sada... Moja omiljena. Da, posle ove pesme idu reklame, evo sad me podsjećaju. E sad, o tvoja omiljena, divna. Thank you.
biti senka od života što po Dunav teče. Jer život i svetlo i tama, nekom jutro, a nekome večer. Jer život i svetlo i tama, nekom jutro, a nekome večer. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja. Sanja te ljubi, a ti o tom pojma nema. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja. Ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nema. I kad se za ruke drže stalo, u mraku se ne mogu pronaći. I kad se za ruke drže stalo, u mraku se ne mogu dotaći. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja. Sanja, ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nema. Ajmo, Marčio! Jedna traju, ili se dirnu, ili se ne dodirnu, a jedna za drugu dobro znaju. Ili se dirnu, ili se ne dodirnu, a jedna za drugu dobro znaju. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja. Sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nemaš. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja. Ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma Neuromedic, prva jedina neurološka ordinacija u Nišu,
13 godina sa vama na novoj adresi sa novom metodom za lečenje diskusa bez operacije. Za lečenje bolova u vratu i kičmi. Jedina metoda u Nišu i jugoistočnoj Srbiji. Neuromedik. Neurološki pregled EEG, EMG. Evocirani potencijali. Neuromedik Jeronimova 19 kod gimnazije 9. maj. Baš je mutno. Sada je malo bolje. A ovako je svet mnogo lepši. Specijalistička oftalmološka ordinacija doktora Milenovića. Operacija katarakte i glaukoma. Operacija na prednjem segmentu oka, zatezanje kapaka. Tu je i optika Optolens, tradicija duga 20 godina. Sve vrste dioptrijskih stakala i sočiva. Veliki izbor okvira svih svetskih brendova. Za lepši pogled na svet, vaš Optolens. Niš, Bulevar Nemanjića, zona 3, drugi sprat. Interesantno u našem studiju. E, sada, dragi moji goste, imamo ono, još, pada vlada, pada vlada, to je pesma za kraj. Znate pada vlada? Ne znam. Ne smeta. Ne znam. Ajde, molim te. Pada vlada, pada glava. Ne znam, ajde, pada. Ajmo. E, ja ću ovako. Ja te pratim u ruci mi strela. Da ste vidi. Moram, svi ćemo samo. Časne stane. Senka ti je bela. Jedne noći. Noći bez meseca. Ja ću tebe, naši dragi. Ubiću te kao zesa. Bravo! Nećemo to. Bravo, bravo. Molim te, kad bude išla zadnja rečenica, samo to da se čuje. Ajmo, ajmo da odgovorimo na neka pitanja. Malo pre, ajmo onako taksativno. Ovaj, gde ćeš na more, Vane? Gde ćeš na odmor? Ako imaš uopšte odmora između pisanja, ovaj. Kaže on piskara nešto kao tamo. Grčka. Grčka? Zašto neću Grčka? Neću kažem Kuba. Ne plašiš se ovaj... No, dobro mi idu knjige, što ne. Da. Tako. Znači Grčka, kada? Jul, avgust? No, nemam pojma. Mila, ne znam da li... Ja letujem pod hrastom, slušam premijera i čekam 5000 dinara. 5000 dinara. Da, jel dao subvenciju za letovanje u Srbiji? Ja letujem pod hrastom. Ole, dobro si to rekao. Srle, ti putaš sutra, neki srećan put. Malo pre smo ostali duže. 2013. sam ostala bez letovanja, potrošići sve svoje pare, pa i budžet za letovanje, braneći taj hrast. A sad ću lepo da razapnem šator i da letujem tamo, još ću da dobijem 5000 dinara. Nadam se da premijer opet ne laže. Odlična ideja. Kako može se mjeriti hrast? Odakle ti da premijeri laž? Pa ne znam, neko da neće da seče hrast, pa sad hoće da ga seče. Do duše, ja mislim da je podmetno Zoranicu onako da galami red da radi. Sve mi se tako čini žurno da žive hrast. Kako Mila slobodno vreme ovaj koristiš? Taksativno, brzo? Ja volim da... Šta možeš da radiš? Slobodno vreme, zaista volim jogu, volim da prošetam pored Nišave, da skoknem do Stare planine, da se ispentram. Volim prirodu. Pobegnem kad god mogu. Znači, ako ništa... Nakon smo razili famu oko joge, dakle. Joga je nešto što može da natera čoveka. Ja sam imao skoro goste čoveka da razmisli malo o svom životu i o sebi. Joga je susret sa sobom, kao i mnoge druge stvari. Sve što se drugačije doživljava je zloupotreba svega što je dobro na ovom svijetu. Bane, ostavi si mi dužan na ono pitanje. Imamo mnogo naših vrednosti. Koje su to naše najveće vrednosti? U manama nećemo da govorimo. Šta je to u našem narodu što je najvrednije? Tri stvari po tebi ili što ti prvo pade na pamet? Preskačemo hrast. Tvrdoglavost, borbenost. I istinoljublje. Istinoljublje. Srle, malo pre si započeo priču, a si ostao bez reči. Nisam ti kriv. Rekao si ono, ponekad mnogo ružno mislimo o sebi, nije baš tako. Pa nije, nije negde. Kažem, uvijek treba širu sliku. I stvarno ljudi što više, malo više da verujemo u sebi, da radimo ono što znamo. Da se ne mešamo u nešto što nemamo pojma. Ajmo da svako... Jesi bio nekad u društvu da ti je jako dosadno? Ono ste osim da pitam. S kim najviše voliš da deliš slovo da vreme, da se družiš, a da te ne smara, što bi se rekla? Ja sam vrlo specifičan. Ja već odavno iz srednjoškolskih dana biram ljude i družim se s ljudima koji meni odgovaraju. Jednostavno se povučim, nisam konfliktan i ono što... Takav luksus nećeš sebi dozvoliš? Pa neću. Da ti bude dosadno? Neću. Nikad mi nije ni dosadno. Duša prepozna ljude. Ne kaže se uluda, neće mi ga duša. Te to kaže, nemam ništa, neće mi ga duša. Neće mi ga duša, nemam razloga, neće mi ga duša. Mila, ti slobodno vreme, prijatelji, drugari,
Pa, rekla si malo pre kako koristiš. Odugao si prijateljstvo s rodnim dušom. Najviše na svetu volim kad se moja draga ekipa okupi u kafani uz dobru muziku. Znači, M se ispričamo, M pevamo, M čuzgamo. Zaista, a ne, šta je poenta? Pa to rade i u Evropi. Znači, ja to stalno pričam, meni je mnogo žao što su te evropske vrednosti toliko unakažene lošim zastupanjem i pogrešnim interpretiranjem svega toga. Ovo što nama političari pričaju da Evropa nije Evropa, Evropa nema akcizu na struju. Evropa ne seče ni hrastove od 100 godina, a ne od 600 godina. Evropa planira, Evropa razmišlja, Evropa radi. Znači, najmanje priča, ovo što on kaže, zaista... Sad pogledali Mađarsku, Mađari nisu hteli da se odreknu jednog slova na podzemnoj železnici, po cenu da ih kazni Evropska unija. I ostalo je onako kako su oni poželjeli. To se prvo budim pešti. Upravo to, znači, mi moramo da znamo ko smo mi, šta mi želimo. I da, što bi narod rekao, okej, ićemo po tim principima, ali ne moramo baš da... Pa ne, rekao dobru osobinu, a ja ću da kažem lošu osobinu, pošto ja važim za neko ko je hrabar, pa voli tako da pomalo i provocirati. Nadajući se u želji da će naterati na promišljenje, a to je da mi često koristimo izgovor da su nam za sve krivi drugi, nisu, krivi smo mi. Kad mi postanemo bolji, bit će bolje. Nije Milošević kriv. Nije Milošević kriv. Vane, nemam više vremena, bilo šta da te pitam. Bito ti nama spremaš nastavak Vetrova zla, da uveliko radiš. Ne spremam nastavak, spremam nešto drugo. Dobro. Evo najavljujem novembra još jedan roman i tako. Sjajno. O tom potom. Umeđu vremenu, družit ćemo se na Kalkidikiju, pretpostavljam. Da. Neće, idem na klas. Po niškim restoranima, kafanama. Da, pa... Jer ti je bilo prijatno, prijatelj, ove noći. E, jeste, baš sam oduševljen. Kao stara dobra vremena. Da. Ja si malo drugačiji bio stara. Vreme čini svoje. Znaš što sad sam... Istrašljivi si nekada bio po nekim pitanjima. Nabacio je masku ozbiljnosti. Na zreli, što kažem. Zreli. Na ozbiljniji, pa da. A Mila, kako sam je znao pre 10 godina, ne menja se. Ona ima nešto Mila i dalje neozbiljna, ozbiljna. Neozbiljna, ozbiljna i britka i oštra na jeziku. Ovo su... Naši prijatelji koji su nas uveseljavali, ajmo da krenemo, Baća, inače Bratislav Cekić, ajmo kadar na njega, klavijaturista, a znaš kako ono bilo 80. Organista, to ne prihvatamo, dakle, klavijaturista, Bratislav Cekić, Baća, za bubnjevima, kako njegov sin, tako i on, Nenad Nikolić Neško, ajmo Neško, bas gitara, njegovog tatu obožavam, njegov tata je legenda niškog basa, odnosno kontrabasa, odnosno što bi mi iz kafane rekli mečke, je li tako? I on je basista, Duša Pisković Pisko. Ivan Milovanović, Iva, legenda i moj komši i prijatelj, odrastu sa njim. Dovoljno reći Srđan Varošani. Hvala vam ljudi, bilo mi jako prijatno. Hvala vam, pošto vam i gledali ste, to je bilo sve za večeras. Još uvek se radujemo, još uvek slavimo zbog naših zlatnih momaka. Učinite nešto lepo za sebe, podelite vreme sa ljudima koje volite i koji vas vole. Bilo ovo naše veče za kraj, Varošani. Kad uloži samog uz tebe, mi je src opet sa mnom, luduje. Zora čeka moje svatove, ili pjeva mola ne čuje. Kad me noći samog zare, mi je se sve sa mnom luje. Zora čeka moje svatove, ili pjeva mola ne čuje. We'll be right back.
Moja duša sranjena, nemoj da je lažeš pustije. Moja ljubav tajna žuvana, može srce da se napije. Duša sranjena, nemoj da je lažeš pustije. Srce da se napije. Dajte mi dan, noću lovo. Dajte cigle za sto. Nek svijaju, nek me razvole. Kad me njene oči ne vole. Dajte mi dan, noću lovo. Dajte cigle za sto. Nek me razvole, kad me njene oči